Dobro večer, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dejan Jeremić, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Nastavljeni protesti zbog hapšenja i pritvaranja episkopa Joanikija i sedmorice sveštenika Srpske pravoslavne crkve. Premijer Mađarske Viktor Orban u poseti Srbiji poručio da je Mađarska privržena podršci evrointegracijama Srbije. U ustanovama socijalne zaštite do danas prisustvo virusa potvrđeno je kod 176 korisnika i 36 zaposlenih. Saznajte koliko novca godišnje gubi Srbija, ko bojkotuje ako neće priznati rezultate izbora, kao i šta se događa u demokratskoj stranci. Slovenačka vlada proglasila kraj epidemije koronavirusa. Pojedine mere ipak ostaju na snazi. Nekoliko stotina građana okupilo se i sinoć ispred Nikšićkog centra bezbednosti, tražeći da se iz pritvora puste episkop Budimljansko-Nikšićki Joanikije i 8 sveštenika iz Nikšića. Protest građana protekao je bez incidenata, za razliku od dana pre, kada je policija ispalila suzavac i šok bombe na meštane. Episkop Joanikije pojavio se jutros kod istražnog sudije u Osnovnom sudu u Nikšiću, a ispred suda okupili su se građani da bi dali podršku episkopu i sveštenicima. Protesti su se iz Crne Gore prelili u Beograd. Skup pod nazivom Sveća za slobodu i protestna šetnja počeli su sinoć oko 19 sati ispred crkve Svetog Marka. Učesnici skupa poručili su da vlada Srbije treba da osudi režim Mila Đukanovića, a posebno hapšenje vladike Joanikije i sveštenika Srpske pravoslavne crkve, kao i da uputi protestnu notu zbog represije nad Srbima. Premijer Mađarske Viktor Orban boravi u poseti Srbiji i sastao se sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji je rekao da su oni razmatrali situaciju u regionu i da ga je obavestio o svemu što se događalo, kao i o situaciji na Kosovu i Metohiji, o razgovorima koje očekuje i o odnosu velikih sila u vezi s tim. Vučić je zahvalio Orbanu što Mađarska ima razumevanje za srpske stavove, iako je priznala Kosovo kao nezavisno. On je posebno ukazao na razvoj ekonomskih odnosa i naglasio da Mađarska želi da ulaže na područje cele Srbije, a ne samo tamo gde žive Mađari. Orban je rekao da je njegova zemlja privržena podršci evrointegracijama Srbije i da očekuje od Evropske unije da otvori 6 pregovaračkih poglavlja za koje je Srbija već spremna. On je na konferenciji za novinare rekao da očekuje da se dve zemlje i u buduće obostrano ohrabruju, i to ne samo rečima nego i delima, jer kad je pobeđena pandemija, sada počinje druga bitka, podizanje ekonomije. U čemu možemo mi Srbiji pomoći? Mi prvo na prvom mestu je da mi treba da priznamo i da kažemo koliko je Srbija važna. Znači, sa obale Atlantskog okeana možda je teško razumeti ovaj svet u kojem mi živimo. A mi u najviše možemo u tome da pomognemo, da mi kažemo otvoreno ono što sam i malo pre želeo da kažem, da je Srbija jedna ugledna zemlja. Srbija je ponovo došla u poziciju da bude, da njena reč ima težinu. Bez Srbije Balkan ne može da bude stabilan. Sva proširenja su se jako dobro isplatila Evropskoj uniji. Evropska unija je jako dobro prošla kada se proširila, kada je primila u svoje redove Bugarsku, Rumuniju i Hrvatsku, tako da to nije to nešto što odvlači snagu, recimo, Zapadne Evrope, nego je to nešto čime oni imaju i stiču mnogo, mnogo veće svoje interese ostvaruju. Zato bi možemo da naglasimo da cela ova regija može samo da se stabilizuje samo na bazi dobrosusedskih odnosa. Mene ne interesuje da li će neko da me kritikuje ili hvali. Nikada me nije zanimalo. Nemojte da se bavite politikom ako hoćete da vas svi hvale. Ali ja ću da postavim pitanje građanima Srbije. Jesmo li mi dobili nešto loše od Mađarske i od Viktora Orbana? Jesmo li dobili nešto loše? Jesmo li pokvarili svoje odnose sa Mađarima koji žive u Srbiji? Je li ih podsticao Viktor Orban na to? Jel nemamo nikakvu ekonomsku saradnju sa Mađarskom? A kad je to Mađarska bila protiv nas u evropskim i svetskim forumima? A jel znate neku zemlju koja je bila glasnija da zaštiti prava Srba? Čak i na Kosovu i Metohiji. Znate li nekoga koji je bio glasniji da zaštiti prava Srba u regionu od Mađarske? Koliko zemalja znate da je više ulagalo u našu zemlju u poslednjim godinama?
Ne znam šta još da očekujemo. Sve što su mogli da urade naši mađarski prijatelji, uradili su na najbolji mogući način u odnosu prema Srbiji. Sve. A ja treba da se pojavim kao neko iz levo-liberalnih ili levih anarhističkih krugova, da bih bio mnogo pametan i da bi me pohvalili u nekim belosvetskim novinama i nekim belosvetskim televizijama, pa da govorim loše o našim mađarskim susedima. U poslednja 24 časa u Srbiji od koronavirusa preminula je jedna osoba. Ukupan broj žrtava povećan je na 225. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus testirane su 5.873 osobe, a registrovano je 64 novozaraženih. Od početka epidemije u Srbiji zaraženo je ukupno 10.438 osoba, a testirano je ukupno 168.670. U ustanovama socijalne zaštite za smeštaj korisnika i domovima za smeštaj odraslih i starih, do danas je prisustvo virusa potvrđeno kod 176 korisnika i 36 zaposlenih. Kako je saopštilo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, prisustvo virusa zabeleženo je u domovima u Beogradu, Nišu, Kruševcu, Obrenovcu, Aleksincu, Knjaževcu, Smederevu, Blacu, Tutinu i Negotinu. Član kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa, epidemiolog Predrag Kon, objasnio je pod kojim uslovima može da se dogodi da Srbija ponovo pooštri mere da bi se sprečilo širenje zaraze. Prema poslednjim informacijama, u našoj zemlji je za 24 sata zabeležen blagi porast novozaraženih. Kon je objasnio da je to blagi rast i da je rano o oštrim merama govoriti samo na osnovu jednog dana. To je negde 1,2, blizu 1,3%. To jeste skok i ne iznenađuje me. Trebalo bi biti svestan da sve zavisi direktno od nas, rekao je Kon. Ukoliko u narednih 10 dana broj novoobolelih počne naglo da raste, restriktivne mere mogle bi ponovo biti uvedene. Predsednik pokreta Dosta je bilo Saša Radulović izjavio je da se svake godine iz Srbije nelegalno izvuče 4 milijarde evra i to u svakom periodu od 10 godina iznosi 40 milijardi evra, odnosno bruto društveni proizvod Srbije. Radulović je rekao da zvanična statistika zaposlenosti i dalje ostaje na istom nivou samo zato što vlast deli ova tri minimalca. Već krajem leta i početkom jeseni imaćemo veliki udarac na domaću privredu zbog posljedica ove recesije i nerazumnih mera vlasti. Naveo je i dodao da je oko 200.000 ljudi koji su u sivoj ekonomiji ili rade privremeno povremene poslove izgubilo posao i prihode od uvođenja vanrednog stanja. Posljedice će biti ogromne, naveo je, i vlast zbog toga žuri na izbore. Mi imamo viziju suverene, slobodne, nezavisne, demokratske Srbije. Srbije u kojoj se vlast plaši građana. Srbije u kojoj imamo fair i poštene izbore. Ti fair i pošteni izbori onda vam garantuju smenjivost vlasti. Ni bivša vlast, ni sadašnja vlast nisu želeli i ne žele fer i slobodne izbore, zato što onda vi birate, poštovani građani, a ne oni koji kontrolišu medije u Srbiji. Nažalost, svi mediji u Srbiji su propagandni kanali. Jedna grupa medija, tu su Pink, Informer, Kurir, Srpski telegraf, promovišu politiku vlasti i Aleksandra Vučića kao političara koji dobro sprovodi tu politiku. Druga grupa medija, N1, Danas, NIN, Vreme, Nedeljnik i tako dalje, promovišu istu politiku koju sprovodi vlast, samo im se ne sviđa Aleksandar Vučić, pa bi da tu politiku sprovodi neko drugi. Koja je to politika? Politika EU nema alternativu. Politika pretvaranja Srbije u koloniju jeftine radne snage iz koje nam beže deca. Naseljavanje migranata u fabrike za tu jeftinu radnu snagu, uništenje domaće privrede i podrška stranim investitorima. Ovo je politika u Srbiji već duži niz godina. I bivša i sadašnja vlast je podržavaju. Da li ovo mora tako u Srbiji? Naš odgovor je naravno da ne mora. Srbija je prebogata zemlja. Bogata u svakom smislu, od ljudi preko resursa koje imamo, nama ničija pomoć, ni milostinja nije potrebna. Ni Evropske unije, ni Rusije, niti bilo koga drugog, posebno ne Kine, da nam pomažu oko bilo čega. Mi smo dostojanstveni građani koji su u stanju da vode računa sami o sebi. Pa zašto onda imamo ovakvu ruševinu od države? Svake godine, poštovani građani Republike Srbije, iz naše zemlje se izvuče nelegalno 4 milijarde evra.
svake godine, u svakom periodu od 10 godina, to vam je oko 40 milijardi evra, odnosno bruto društveni proizvod Srbije. Ušli smo u drugu fazu našeg štrajka glađu. Upravo je vlast pokušala da zabašuri naše zahteve i skrene pažnju javnosti kontra štrajkom, kontra mitingom i krivičnom prijavom. A sada su ušli u novu fazu potpunog prećutkivanja i ignorisanja naših zahteva i našeg postojanja ovde, rekao je lider Dveri Boško Obradović. Obradović već 6 dana štrajkuje glađu ispred zgrade Narodne skupštine, a od pre 3 dana u štrajku mu se pridružio potpredsednik pokreta Dveri i poslanik Ivan Kostić. Obradović je rekao da u ovoj drugoj fazi vlast pokušava da nađe 100 nekih načina da ih optuži za nešto. Obradović i Kostić za sada nemaju nikakve zdravstvene tegobe. I ne vidim šta je sporno da izađu javno i da kažu da su sva prva 4 zahteva apsolutno legitimna, a da o 5. naravno ne možemo da se složimo u ovome trenutku, ali možemo da nastavimo naše razgovore nakon što smo regulisali prva 4 zahteva. Dakle, ovo je jedan test. Prva 4 zahteva su zapravo jedan test za vlast da ona pokaže svoje pravo lice. Naravno da ćemo o 5. zahtevu da se veoma teško složimo, ali o prva 4 ne vidim da je bilo ko iz vlasti ne može da potpiše naša prva 4 zahteva kao svoje. I želim da vas obavestim samo o još 2, da kažem, inicijative, odnosno zahteva koje ćemo ispostaviti prema generalnom sekretaru Narodne skupštine. Prvi je da, što smo već uradili, naš izabrani lekarski tim može uvek da dođe na naš poziv i da nas poseti i nadam se da će to biti odobreno. Još uvek čekamo odgovor generalnog sekretara. I drugi je takođe molba da može prema našim potrebama da nas poseti i sveštenik Srpske pravoslavne crkve i naravno, ukoliko to budemo želeli, i da nas pričesti. Savez za Srbiju saopštio je da za srpsku opoziciju 21. juna neće biti nikakvih izbora i najavio da neće priznati rezultate tog glasanja niti tako formiranu vlast. Neslobodne izbore smatramo rušenjem ustavnog poretka. Medijski mrak nikada nije bio dublji. Vanredno stanje uvedeno na neustavan način iskorišćeno je za neviđenu izbornu režimsku propagandu i represiju, navodi se u saopštenju. Savez je pozvao na jedinstvo opozicije, intelektualaca i svih građana u bojkotu izbora 21. juna i apelovao na njih da zajedno zatraže slobodne i poštene izbore i slobodne medije. Potpredsednica Demokratske stranke Dragana Rakić izjavila je da nikakva sednica glavnog odbora te stranke nije sazvana za 17. maj, već da je sednica najvišeg stranačkog organa zakazana za 31. maj. Dodaje da su je u skladu sa stranačkim aktima zakazali ovlašćeni, legalni i legitimni organi stranke. Prema njenim rečima, grupa nezadovoljnih i uglavnom bivših funkcionera stranke, uz podršku režimskih medija i ministra zdravlja Zlatibora Lončara, pokušala je da svoju inicijativu za sazivanje sednice 17. maja predstavi kao da je sednica stvarno zakazana. Rakić je rekla da se žuri Aleksandru Vučiću jer pokušava na sve načine da izvuče DS na izbore kako bi obezbedio legitimitet za svoje falš izbore. Narodni poslanik Srpske radikalne stranke Aleksandar Šešelj izjavio je da Srbija, od kada jednostrano primenjuje sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, gubi više od 500 miliona evra, kao i da je to jedinstven slučaj jednostrane primene tog sporazuma za zemlje koje su na putu za članstvo u EU. Šešelj je rekao i da nadležni organi treba da objave tačne podatke o broju radnika koji su izgubili posao u vreme pandemije koronavirusa u stranim kompanijama koje posluju u Srbiji i koje su dobile subvencije od države. Smatramo da je potrebno objaviti podatke tačne koliko je bilo zaposlenih ljudi u kompanijama koji su dobili subvencije od Srbije, a da su izgubili posao u toku ove pandemije, jer nije normalno da vlada Republike Srbije daje stranim investitorima po 10.000 evra po radnom mestu, a da oni posle toga otpuštaju radnike dok te subvencije traju. Dakle, te subvencije nisu dobili zato što bi njihov profit bio veći, nego da bi ljudi bili zaposleni. Takođe smatramo da ta politika je duboko pogrešna i da je treba redefinisati čitav program subvencionisanja stranaca, koji se pokazao kao štetan za našu ekonomiju. Slovenačka vlada proglasila je kraj epidemije koronavirusa proglašene 12. marta, ali su neke restriktivne mere ostale na snazi. Slovenački mediji tu odluku ocenili su iznenađujućom, s obzirom da je premijer Janez Janša
Juče u parlamentu kraj epidemije i ukidanje nekih mera restrikcije najavljivao za kraj maja. Mediji također ocenjuju i da kraj epidemije do sada nije proglasila ni jedna druga evropska država, kao i da neki slovenački stručnjaci smatraju da epidemija u medicinskom smislu nije opozvana. Vladinom odlukom i dalje ostaju na snazi mere socijalne distance, higijene ruku, nošenja maski u zatvorenom prostoru i na snazi je i dalje i zabrana masovnih javnih okupljenja. Nemačka ekonomija zabeležila je pad od 2,2% u prvom kvartalu u odnosu na prethodno tromesečje zbog vanrednih mera uvođenih zbog pandemije koronavirusa, pokazuju najnoviji podaci. To znači da je najveća evropska ekonomija u recesiji posle blagog pada na kraju prošle godine. Pad nemačke ekonomije od januara do marta najveći od 2009. godine, što je zemlju odvelo u tehničku recesiju koja predstavlja negativan rast u dva uzastopna tromesečja. Nemačka nije zatvorila fabrike, ali su kompanije u nekim oblastima uglavnom obustavile proizvodnju, čime su poremećeni lanci snabdevanja. Od 20. aprila počelo je postepeno da ublažava mere, prodavnice su otvorene, restorani postepeno počinju da rade, a proizvodnja automobila je obnovljena. Još 3 miliona Amerikanaca podnelo je prošle sedmice zahtev za dobijanje pomoći za nezaposlene, pa je ukupan broj onih koji su ostali bez posla sada 36,5 miliona. Amerika je samo u aprilu izgubila više od 20 miliona radnih mesta, što je povećalo stopu nezaposlenosti na 14,7%, a predviđa se da će ta stopa u maju biti još veća. Nakon dvomesečne pauze zbog pandemije koronavirusa, predstojećeg vikenda nastavlja se takmičenje u nemačkom fudbalskom prvenstvu. Bundesliga će biti prva velika evropska liga koja će nastaviti takmičenje prekinuto 13. marta. Utakmice će biti igrane pred praznim tribinama i uz poštovanje rigoroznog medicinskog protokola. Ekipa Bayerna prva je na tabeli Bundeslige sa 55 bodova, drugi je Dortmund sa 51, a treći Leipzig sa 50 osvojenih bodova. Da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas, vidimo se sutra u isto vreme.